Pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Nakon dužeg vremena opet idemo na jedan autoskup, ovoga puta u Prokuplju. Nakon što sam ga oprao i usisao, nastavljamo put dalje ka Prokuplju. Ljudi, za GDM treba koliko se prijaviti. Nećeš ono da menjaš ovdje. Nikad. Samo daj Bože, kao onaj tamo što ima 300 konja da uzmeš jedno. Razumeš? Bilo bi lepo. Kažemo nije naš Suzuki, ej. Ne znam što ne stiže, možda će stigne kasnije. Ćao, evo. Mate u mašini, ćemo spaviti svi. Nema registratora.
nije vozili svi ovdje, znaš. Kad je tata bio mali,